Malo prilepi. Jesi to primetila? Da je plava strana kad popije. Onda dalje. Pre neko jutro mi je sprdno zajebavamo, ko bolje jebe Marko ili taj Žike sin, ko kaže, bolje jebe Žike sin. Treba sutra se vratiš kući kod muža, kažeš da bolje jebe komšija. Neko zajebava ovde. Pozivaš ti, krasajte za mene, a ono. Došla čerka, ne prepoznaje, ovu sestru zove, tetku zove mama. Znaš da imaš kući ovog ludaka, ti pričaš tu, da pušila kurac Banetu. Pa to je. To je na Napolju, nije sad. Nije ni ovde. Nije ni ovde, ona je mu popušala tu. Džuka smo, kaže, pokazali ste pravo lice, pa naravno glasali da naš drug ostane ti, da ideš smećarko. Bože, pa normalno. Smećarka mala, bez obra. Kaže, će se koči, kaže, u Moravu, reko, nemoj skoči u jezero odmah. Što bi čekala Moravu? Skoči u jezero! Skoči! Morava je brže. Nek te šarani pojedu. Šalis. Šalim se ja, ali mislim... Dobro, da. Znaš, nije problem kad si ti namazan, pa ljudi ne provale, ovo ono tipa ko što mate zna da bude namazana, nekad mada i nju provališ, nego ovaj provin. Mi pričamo, zezamo se, neka tema bez veze, 6 ujutro, kaže ona. Ja sam imala jako teško detinjstvo, žili smo u kući od blata, tata ima problema sa ne znam čim, mama s ovim, nema niko zdrav u porodici. Jako teško živimo, ja odeh osvoj pare, ja ću da im napravim kupatilo. Ja nisam, nemam kupatilo, nikad ga nisam. Jer ko sluša ovako, ja nisam radnik socijalne službe, niti Crveni križ. Ali niđe veze. Ok, je to nekad neki moment da to izgovoriš, ali ona to smišljeno sve radi, onda to meni ide na kurac. Bojim se da si pravo. Nije problem da se to iznese, da se kaže, da se pomogne to deci i njoj, i svima, i porodici. Ima humanih ljudi, što da ne, treba pomoći. I nek bude, ode što duže, i nek osvoji neku nagradu. Nije problem, razumeš? Mučila se u životu. Ali nemoj to tako raditi. Znaš, nemoj to smišljeno, nego namestit će se ta priča, pa šti reći kako si živjela, šta si živjela i to. Da, doći će vreme za to. I pritom tako mala da 7 piva ukradeš, ej. I da dolaš, ja pitan koliko si uzela, kaže, nijedno, mišla ovako. Posle kao, dobro, uzela sam još jedno. Pa onda čolakom dolazi, pa kao 3. Pa jutro spriznala, kao, dobro, ja sam 4. I čolak kaže, laže 7. Ja je tu napušao jutro si i ona kao, evo ti da ćutiš, i vadi Red Bull. Rako, seram te bilo, i Red Bull si ukrala. Seram da te bude. Ja uzu 2 litre Coca-Cola, sve čekam kad će da prigovore. Vi alkosi ste najgori, vi volite da pijete. Ne, to svi ljudi koji piju alkohol ovde. Ja nisam joj čutila. Al kad nestane alkohola, dobar je i soko, de Coca-Cola, kao odno Viki 2 litre, ovo ono. Viki dolaze njih. Ko Viki ne pije? Pije Coca-Cola sam. Viki ne pije Coca-Cola, tako je rekao. Ja je konfiskovana. Dobro, dala je tebi što se treba konfiskovana. Ja je zaplenio. Čekaj, doneću je kafu tu, aj pa je ti daj. Požuri, ajde. Ajde, ustao sam posle 2 dana. Ostaj to za žutu malo. Ostaj to za žutu isto tu. Gde ćeš sad, e tako. Pa tu ću ti ostaviti, tu neću da osu. Tako je, bravo. Hej, imam i ja kucu. Što voli ti lećinu? Koketine, što voli koketine? Da, kao li sme pas, dede? Moj pas bi pojao i ovo.